Zaista u malo dužem periodu možda nismo ni imali konferencije, tako da ako danas budem malo duži nego obično, a obično sam kratak, tako, nemojte da zamenite. Ja da vam kažem da se osjećam kao u bolnici, kao u zdravstvenom centru. Jedino rade ovako kvari taj prosek, pošto sam i tamo u ovakvom okruženju lepih osoba, odnosno ženskog sveta. Najprije dolazi zima i kaže jedan kome je vlast pomutila razum, i onako pomućen razum, da ne govorim personalno, a vi znate na koga ja mislim. Kaže, ne pada sneg da zaveje breg. Slažem se ja, evo, toj polurečenici koju je taj kome je vlast i borba za vlast pomutila razum u prethodne 4 godine, srećom, otišao je sa vlasti, ali pada sneg da vlast pokaže svoje rezultate. A rezultati prethodne 4-godišnje vlasti su, kao što smo mi tvrdili Srpskom nacionalnom veću u celom tom periodu, katastrofalni. Imamo jedan bankrot zemlje na jednoj strani, imamo kapitulaciju na drugoj strani. Imamo jednu besramnu politiku ulizištva u tom mandatu 4-godišnjem posebno, a i znatno duže. Imamo obmanjivanje političko naroda o tome da će biti moguće i Evropska unija i Kosovo. Naravno, pokazalo se da to nije moguće, da je to bilo samo u cilju ostanka na vlasti, da je to bilo samo radi očuvanja vlasti. A zašto im je toliko baš bilo, sebi inače vole vlast, ali zašto oni posebno vole tu vlast toliko? Pa zato što su trebali da ostankom na vlasti zaštite svoju kriminalizovanu politiku. Njima jeste mesto, kao što smo i ranije tvrdili, dok su bili na vlasti, a pogotovo sada, zašto i sada, to isto da ne kažemo, ali i ranije smo tvrdili, znači nije ovo da se pravimo pametni, da budemo pametni generali ili političari posle bitke, njima jeste mesto u dobro čuvanim objektima zatvorenog tipa i iz dana u dan se to pokazuje kao tačno u sve većoj meri. I oni su, naravno, ostanku na vlasti trebali da zaštite taj svoj kriminal, državni, politički, nacionalni, pravni, kakav god hoćete. I zbog toga su bili spremni na sve. Bili su spremni na sve, znači njihova politika se svodila na slabljenje naših institucija, na uništavanje ove države, na rušenje ove države, urušavanje institucija i rušenje države, da jednostavno ne bi bilo države, da ne bi bilo sistema, da ne bi bilo institucija, da ne bi bilo vladavine prava, kojima bi se otkrila ta njihova izdaja, ta njihova veleizdaja, ta njihova pogubna politika. Danas je jasno da se ne može ući u Evropsku uniju bez priznanja nezavisnosti Kosova. Bez obzira koliko neki njihovi prijatelji, kao Štefan File, komesar za proširenje, kaže potrebni su dobrosusjedski odnosi i normalizacija da bi dobili datum početka razgovora. Međutim, odmah posle njega, sasvim jasno, Nemci još jednom postavljaju ultimatum i kažu, Martin Schulz, predsednik Evropskog parlamenta, da je priznanje nezavisnosti Kosova neophodno da bi se ušlo u Evropsku uniju. I bez obzira koliko to neki pokušavali sada da negiraju, pa ne može to da uspe, to ponavlja i izvestilac Evropskog parlamenta, Ulike Lunaček, takođe
ponavljaju sada to i ovi iz delegacije Nemačkog parlamenta, vladajuće stranke, koji postavljaju 7 ultimativnih uslova. I sve se to kaže na način diktata, na način ultimatuma, citiram, Srbija mora da prizna nezavisno Kosovo da bi ušla u Evropsku uniju, da bi eventualno ušli jednog dana, jer nema nikakvih tu obavezujućih stavova u tim njihovim stavovima. Nema obavezujućih stavova da će Srbija ući. Nema obećanja, možda će ući, a možda i neće. Srbija mora priznati, vlada mora priznati sporazume koji su postignuti na liniji Borko, odnosno Boris Tadić i na drugoj strani Hašim Tači. Ili ova delegacija Prištine, onu pahuljicu već znate i pokazala se i pahuljica zaista da je bila u pravu, za razliku od ovog kicoša, našeg ovog Minhauzena, Tadićevog, naravno, malog, kakav Tadić, takav i on. Kaže, znači, vlada mora priznati sada ove sporazume. To je drugo mora, i onda dodaju još da ministar policije mora implementirati ovaj dogovor o integrisanom, odnosno zajedničkom upravljanju granicom, ili oni kažu ova naša strana administrativnom linijom. Zaista, su se snašli tu i dobili su veliki ustupak. Znači, moramo pristati da ne budemo Srbi, nego da budemo Kosovari u prvoj fazi, a u drugoj fazi već možemo da budemo i čisti Šiptari ili Arnauti, kako ih neki zovu, Drecun recimo, ili Arbanasi ili Albanci, svejedno je. Znači, jedan ultimativan način, jedan diktat ovih njihovih prijatelja sa zapada koji se treba ispuniti. Znači, cena je Kosovo, što smo bliže Evropskoj uniji, to smo, naravno, dalji od Kosova. I onda, ako je to tako, onda zaista sa pravom se može reći da narod ima pravo da se izjasni, narod se povodom ovog pitanja može izjasniti i na referendumu, može se izjasniti i na neki drugi način, da li se odobrava takva politika, da li bi se odobrio nastavak takve politike, takve pogubne politike po naše državne i nacionalne interese. Znači, na referendumu bi trebalo onda odlučiti, ako se nastavi sa ispunjavanjem ovih ultimativnih zahteva, koji veoma liče na ultimatume koji su postavljeni 14. godine, 1914. 1941. Rade možda i pamti, a ne pamti nije, ali tu je. Znači, ultimatum je ultimatum i takve ultimatume treba odbaciti, ne bi bilo prvi put, mi smo takve ultimatume, ali ranije smo imali zaista pravu državu, takve ultimatume bi trebalo odbaciti. Mi čujemo izjašnjavanje nekih zvaničnika, šef kancelarije, odnosno direktor kancelarije za Kosovo, nam kaže jasno ovde u Svečanu da će se nastaviti finansiranje naših institucija i da naše institucije ostaju u punom kapacitetu, u punom obimu. Čujemo na drugoj strani predsednika naše države koji kaže da neće trpeti, da Srbija ne može trpeti nikakvo eventualno nasilje i da je Kosovo sastavni deo Srbije i da nam niko ne može uzeti Kosovo ako ga mi ne damo. Čujemo i prvog potpredsednika vlade koji kaže da će se sporazumi implementirati ako nisu u suprotnosti sa Ustavom. Ja sam našao takvu izjavu
ovako u punom obimu, mada ima više onih izjava koje su nešto skraćene. Ali hoću da verujem da je ovo izjava ovako ono što je sadržinski najpribližnije nekoj politici koja će se voditi. I to može da nagoveštava i tebe da nagoveštava i da kažem ja mora da nagoveštava prekid kontinuiteta sa ranijom politikom. Znači jedan diskontinuitet. Ali da bi taj diskontinuitet bio ostvaren, da bi imao smisla, treba ga hitno ostvariti. Čuđenje izaziva postavljanje ljudi koji su krivi za ove sporazume koji ugrožavaju naše vitalne interese. Postavljanje Borkovog sekretara ili jednog od šefova u tom pregovoračkom timu, Dejana Pavićevića, inače i šefa kabineta Bogdanovića, jednog kabineta i jednog ministra koji su vodili ovde antisrpsku politiku, iako su odavde sa ovih prostora, da ne pominjemo one državne sekretare koji takođe tu pripadaju, ali postavljanje jednog takvog čoveka koji inače ne uliva ovako ni svojim nastupom neko poverenje na stranu što je iz Demokratske stranke od 97. godine, kako tvrdi centrala Demokratske stranke, a on to pokušava da negira. Izgleda da mnogo liči na Borka Stefanovića, s tim što je ovaj malo logoričniji je medicinski pojam, znači ovaj mnogo pričljiviji i mnogo ovaj lažljiviji, eto tako ovaj bih ja to objasnio, tu njihovu logorevu. Zaista on je potpuno neprihvatljiv i on ovaj, nama ne uliva ni najmanje poverenje i možemo se samo čuditi otkud da takva osoba bude šef pregovaračkog tima. Možda je on za nijansu i bolji od ovoga, ali zaista nam to ne označava diskontinuitet sa tom politikom. Diskontinuitet treba napraviti u svim segmentima, jer ovo reformisano sudstvo je sudstvo koje je potpuno, bar što se tiče tih čelnih funkcija, stranački reformisano po kriterijumima i po interesima jedne stranke, jer oni su vodili računa samo o svojim, pomalo i o stranačkim ličnim interesima, a pomalo i o stranačkim interesima. Jer osobe koje su u tužilaštu, recimo za ratne zločine, oni Vekerići i oni Vukčevići, ne znamo odakle su, kojim je poreklo, verovatno hrvatsko-montenegrinsko, ali oni još jednom pokazuju svoje apsolutno neznanje, da ne kažem jednu fiziološku tupost ili debilizam. Pa to vidimo i u tome što su opet neuspešno sproveli još jedan proces, pa opet imamo asocijaciju i ponavljanje 1941. kada su za jednog Srbina, odnosno za jednog Nemca, ubijena po stotinak, 100 Srbina. Na jednog Nemca 100 ubijenih Srbina, to je bio odnos. Sad imamo ponavljanje to u vreme Vekarića i u vreme Vukčevića. Sad oni na jednog Francuza koji je stradao pod čudnim okolnostima, ne zna se kako, bivaju osuđeni Srbi masovno, čak i ako nisu, osuđuju se srpska deca na više vekovne robije, a na drugoj strani imamo šiptarski zločinci, satrapi, koji su ubili na stotine Srba, 47 dokazano, 80-ak nestalo, bestijalno, na jedan način masakra tih Srba, na način silovanja, na način kasapljenja i tako dalje, bivaju osuđeni na znatno manje kazne. Zbog potpune nesposobnosti tužilaštva Vukčevića i Vekarića,
koji ostaju na svojim mestima uz jednu sporost, uz jednu nedozvoljivu sporost. I to su te institucije koje ne rade u našem interesu, koje zaista treba što pre raspustiti, što pre promeniti, jer ako imamo takve institucije, sigurno ne možemo doći do našeg cilja, do ostvarenja naših vitalnih interesa, do očuvanja našeg teritorijalnog integriteta. Ja verujem da bi se, počeo sam i o referendumu, na referendumu ljudi izjasnili za očuvanje teritorijalnog integriteta i za poštovanje Ustava, a ne za nekakve virtualne integracije sa onima koji nas bombarduju i sa onima koji sigurno i u buduće neće biti mnogo blagonakloni prema nama, niti će naši interesi biti u prvom planu. U ovom trenutku, kada su pritisci sve jači, treba odoleti tim pritiscima, treba napraviti zajedničku platformu i strategiju. Srbi sa Kosova i Metohije o toj strategiji, o toj platformi za sada nemaju nikakve informacije. Bilo bi dobro, bilo bi korisno za sve da učestvujemo i u pravljenju takve platforme, zato što smo ovde, zato što imamo jedno dugogodišnje iskustvo, zato što se tiče naše kože, zato što najbolje osjećamo šta je u našem interesu i šta treba uraditi. Svakako da ne treba i da su nas pitali, rekli bismo im, recimo za ovu Michelin Kalmi-Rej, ministarku spoljnih poslova Švajcarske, koja je sada savjetnik Vuka Jeremića, da li se to može, da li se to sme dozvoliti. Ja imam i neposredno iskustvo sa njim, bio sam na jednom okruglom stolu u Lucernu u Švajcarskoj, bilo je tu predstavnika OEBS-a, UNMIK-a, bilo je predstavnik raznih međunarodnih organizacija, ministara, šefova diplomatije, više zemalja, ali bili su tu i predstavnici sa albanske strane, na nivou visokih nekih funkcija. Niko nije bio ostrašćeniji u zastupanju te šiptarske nezavisnosti i u lobiranju za šiptarsku nezavisnost nego što je bila Michelin Kalmi-Rej, šef diplomatije Švajcarske. Tako da sam rekao da prelazi granice dobrog ukusa to ponašanje nje kao domaćina u jednostavno jednom antisrpskom stavu i proalbanskom stavu. Ona je dosta brzo napustila taj sastanak, pomalo je to ličilo na incident, ali ipak se sastanak završio uspešno, dva dana je trajao, tako dalje, bez posledica, ali zaista angažovanje albanskih lobista, albanskih prijatelja, prijatelja albanske nezavisnosti i ljudi koji su poznati po svom antisrpskom stavu od strane bivšeg šefa diplomatije, a sadašnje predsedavajućeg Generalne skupštine, uz činjenicu da ne postoji nikakva reakcija ni novih vlasti, zaista i to može da čudi i tu treba napraviti taj diskontinuitet. S obzirom na razne ideje, na razne planove koje nam propagiraju, koje nam poturaju, proturaju, razne nagoveštaje i raznih zvaničnika i nemačkih i iz Evropske unije i tako dalje, jedan je plan o 7 tačaka, ultimativnih tačaka Nemaca koji se mora potpunosti odbaciti i za nas je to potpuno prihvatio, jer u više tačaka samo ukidanje naših institucija je dovoljno priznavanje genocidnosti našeg naroda i naše države, poziv na Srebrenicu i
stvaranje, potpisivanje ugovora o dobrosusedskoj saradnji, odnosno o normalizaciji odnosa, odnosno predugovora, kojim bi se mi obavezali da nećemo praviti opstrukciju, da nećemo praviti opstrukciju međunarodnom priznanju Kosova. Je nešto što je potpuno neprihvatljivo i što znači prihvatanje secesije Kosova, što znači da prihvatamo legitimnost samoproglašene nezavisnosti Kosova. To je nemački plan, plan Eštonove koji se nezvanično pominje u nekim krugovima, u nekim diplomatskim krugovima, u mnogo tih informacija, da mi prihvatamo, da mi prihvatimo protektorat. Protektorat sa uspostavljanjem lokalne samouprave, nešto što bi ličilo možda na prošireni Ahtisarijev plan, sa više autonomije za sever Kosova i tako dalje. U prvoj fazi sa ekonomskim paketom, to je obavezno, to ide kod njih najlakše, jer smatraju nas imbecilima da nećemo prozreti da taj ekonomski paket znači kupovinu, da znači korumpiranje Srba i tako dalje, znači malo para da bi prihvatili da živimo u drugoj državi, da bi ugrozili i našu istoriju, i naš identitet, i našu državnost, našu budućnost na kraju i ovde i Srbije, jer ne završava se priča sa Kosovom i Metohijom, nije tu stavljena tačka, tu postoje samo tri tačke. U svakom slučaju, posle te faze, znači to se i ne krije, bila bi druga faza implementacije, odnosno ulaska u kosovsko društvo, odnosno u šiptarsko društvo ili kosovarsko, kako ga danas moderno zovu. Naš plan ostaje, onaj stari plan, nema tu u suštini ničeg novog, poštovanje Ustava, poštovanje rezolucije 1244, a ovde se može napraviti na teritoriji Kosova i Metohije, na prostoru južne srpske pokrajine, teritorijalna autonomija za Albance sa njihovim pravnim sistemom, sa njihovim institucijama, sa njihovom skupštinom, sa njihovim izborima i tako dalje, znači sve ono što bi im dalo zaista najviši mogući stepen te autonomije, kao što bi ovaj severni deo mogao da ima nekakvu autonomiju oblasno, ako smo već u južnoj srpskoj pokrajini, naravno mi bismo bili u izbornom sistemu, ustavnom sistemu Srbije u punoj meri, u skupštini Srbije i tako dalje, ne u njihovoj skupštini. Znači, jedan takav princip pravljenja nekih entiteta, teritorijalnih autonomija na ovom prostoru, koje bi u potpunosti zadovoljilo njihove vitalne interese, ali ostvarilo i naše interese. Sve drugo vodi nestabilnosti, pokušaj nametanja njihove državnosti značio bi etničko čišćenje i progon Srba, odnosno stvorio bi humanitarnu katastrofu ovde i stvorio bi jednu humanitarnu krizu, a ovi sa Zapada iz Evropske unije kažu da hoće da izbegnu tu humanitarnu krizu i etničko čišćenje. Na njihov predlog o protektoratima, recimo za sever Kosova i Metohije, pa evo to je nešto što je novo. Ja kao predsednik Srpskog nacionalnog veća, Srpsko nacionalno veće bi moglo da prihvati protektorat, ali kao jedan težak, kao bolan ustupak, kao nešto što bi izazvalo mnogo kod nas frustracija, boli i tako dalje. Bolelo bi žestoko, ali bi u dubini duše ipak imali nešto što bi mogli da ostvarimo i što bi dalo nadu i tako dalje. Šta bi to bilo? Znači da jednostavno posle tog perioda protektorata, a u tom protektoratu, protektorat bi bio UNMIKO u okviru rezolucije 1244, mi jesmo u jednoj vrsti protektorata. Znači, vladavinu prava bi ostvarivali, bezbednost bi ostvarivali UNMIK pre svega i KFOR. Neko kaže EULEX, međutim EULEX
je prihvatio, kako kažu Albanci, a ovi nisu negirali, da rade ne po rezoluciji 1244, mandat im je produžen, kažu, u skladu sa kosovskim ustavom. Ako su oni to prihvatili, pa oni su rekli i više nego jasno da su oni, odnosno Evropska unija se odredila da je protiv srpske državnosti, a za albansku. Znači, napustili su statusnu neutralnost, napustili su rezoluciju. Znači, bezbednost UNMIK, vladavina prava UNMIK, bezbednost UNMIK i KFOR, ne NATO pakt, nego KFOR. Institucije, niko ne može ukinuti ove institucije koje sada funkcionišu i nikada nisu ni bile ukidane. I na kraju, hajde ne govorimo sada o njima, kad neko kaže da nema nikakve državnosti Srbije na Kosovu, ipak ih ima preko nas, preko naših institucija, ali znači, evo, prihvatili bi možda, o tome se može razgovarati, ipak smo mi jedna mala organizacija i to je samo jedna od ideja, a poslije tog protektorata koji bi bio, hajde nek bude asocijacija na Rambuje, trogodišnji taj protektorat, a mi kao fleksibilni, kao liberalni političari, kao oni koji hoćemo da napravimo kompromis, koji shvatamo ovako i težnje interese drugih, mi bismo mogli prihvatiti i produženje to, pa može i 5 godina čak. Pa neka boli i ovako, postali smo u toku ovih 13 godina pomalo imuni na bol, ali smo ipak i osetljivi ponekad. Neka bude i 5 godina taj protektorat, pa neka se mučio mi i 5 godina, ali posle tog protektorata treba raspisati referendum. Predlagali su nam Bujev referendum, evo i mi predlažemo referendum, referendum severnog dela o tome gde će živeti. S obzirom da će oni uložiti puno para, da će oni plasirati taj ekonomski paket, da će oni ovde napraviti Eldorado, Kaliforniju, med i mleko, i tako dalje, da će ovde zaista biti čega god čovek poželiti hoće, kad mi vidimo kako je to lepo, kako se ovde lepo živi, pa kome će onda da padne na pamet da ide u tamo neku Srbiju i tako dalje, ako je ovde ekonomski bolji život, ako je ovde prosperitet, a iz ovih 5 godina oni mogu primaći ili čak da čekamo neka bude protektorat i više i 10 godina sve dok Srbiju ne prime u Evropsku uniju. I u tom periodu će oni moći da ostvare svoje obećanja i da približe ceo prostor Srbije, Evropskoj uniji. Pa kad te granice više ne budu važne, kad se to relaksira, ako mogu da rešavaju krizu na Kipru pola veka ili na Sinaju, tamo Palestina, pola veka, pa neka i ovde sačekaju 10 godina, eto predlažemo 5 puta kraći period. I kad ljudi vide kako je to, onda će ljudi jednostavno glasati za taj njihov predlog. Bez ikakvih neuroza, bez ikakvog nepoverenja, bez ikakvog straha, znači, posle toga imamo referendum na prostoru Kosova i Metohije, na severu Kosova i Metohije imamo referendum na kome će svi učestvovati, ne samo Srbi, nego nek učestvuju i Albanci, nek učestvuju i muslimani i Romi, znači multietnički referendum, pa bio i ovaj prethodni, ali oni sada imaju jedan period gde će sa, ne samo propagandom, nego gde će stvarno tim uslovima života ubediti sebe i rešili smo, čini mi se, sve te probleme na jedan miran način, na jedan demokratski način, na jedan pragmatičan način i eto, to je povodom tih njihovih predloga o protektoratima, eto, kontrapredlog, modifikovano malo u odnosu na te njihove, u odnosu na Eštonove, nešto novu i ove druge, ali način na koji se taj problem može rešiti i što bi moglo, čini mi se, na ovoj srpskoj strani da dobije konsenzus. Ne samo među Srbima, već, verujem, šire i u Srbiji, među svim političkim subjektima i opcijama Srba. Toliko za početak, evo to je... Pa mislim, protektorat, govorili smo o planovima
Eštonove i planu Nemačke u 7 tačaka i tako dalje, pa sam se ja nadovezao na to i govorio kao predsednik Srpskog nacionalnog veća o severu Kosova u ovom trenutku. Ja u ovom trenutku ne mogu da idem južno od Ibra, znam da smo imali veliku podršku, nemam jednostavno dovoljno kontakata, imam i ovako i kao lekar i pričam sa ljudima i mislim da je to i njihovo razmišljanje, ali svakako da bi to moglo da se primeni i južno od Ibra, da bi u svim delovima gde žive Srbi po meni trebalo uvesti nešto slično. Ako možemo mi na severu to da prihvatimo, onda bi njima bilo još lakše to da prihvatimo, jer oni su u mnogo težem položaju. Ova Eštonova, odnosno u Like Lunaček, koja govori eto, o dobrom životu sada, to je izvestilac za Evropski parlament, koja govori o tome da Srbi sada južno od Ibra imaju svog potpredsednika Skupštine, pa imaju svoje poslanike, Radu Trajković i ostale, pa imaju svog potpredsednika vlade, pa imaju svoje gradonačelnike, oni sve imaju tamo, a mi nemamo ništa, ali mi se nikad sa njima ne bi menjali u tom pogledu, ali eto, kada ovo, mi smo uvek davali te integralne predloge, ja sam govorio o rešenju za Kosovo i Metohije na način entiteta sad u ovom trenutku, entitete koje bi uhvatili ne samo sever Kosova i Metohije, već sve delove u kojima žive Srbi. Znači, integralan način rešavanja, a u ovom slučaju, pošto kažu problem severa i slično, onda je to, a više imam nekako i pravo kao organizacije i kao predsjednik Srpskog nacionalnog veća severa da govorim o ovome, ali mislim da bi to trebalo predložiti Srbima tamo i da bi oni to vrlo rado prihvatili i onda bi generalno bilo rešeno to pitanje. Sporazume ne možemo prihvatiti. Čuli smo i od jednog eksperta za pravna pitanja, Ratka Markovića, ja sam čuo na Zlatiboru pre 15 dana, razgovarali smo, bivši sudija Ustavnog suda i tako dalje, čoveka čije je poznavanje ustavnog prava niko ne spori i niko ne može to negirati, sporazumi jesu neustavni. Sporazumi su protivustavni i kad neko kaže da treba uspostaviti mostove saradnje sa kosovskim institucijama, ne možemo uspostavljati mostove prijateljstva sa onima koji nas kasape. Ne znam ja čija to izjava, ja samo kažem ima takvih izjava, mostovi saradnje, nema mostova sa onima koji nam kasape decu, naselje Klečka, sa onima koji trguju našim organima, sa onima koji se služe nasiljem, etničkim čišćenjem ovih 12 godina, ne može niko prihvatiti sporazum o neslobodi kretanja, sporazum o integrisanom upravljanju carinom, sporazum o kosovskoj carini, znači carina Kosovo. Jer to je legalizovanje secesije, to je legalizovanje nezavisne države, to je stvaranje kosovske, odnosno ove šiptarske države. Mi onda učestvujemo u stvaranju te države. Znači, to je potpuno neprihvatljivo, jer znamo kuda to vodi, ne možemo prihvatiti druge lične karate, ne možemo prihvatiti tuđi identitet, ne možemo prihvatiti neslobodu kretanja, ne možemo prihvatiti kosovsku carinu, tuđa dokumenta, ne možemo prihvatiti tuđu nacionalnost, asimilaciju, znači šiptarsku, i to je nešto što Srbi na Kosovu i Metohiji neće prihvatiti, bez obzira da li je to parafirao Borko Stefanović, znamo da je to protivustavno. Možemo prihvatiti odluku Ustavnog suda, čuli smo i da i neke velike partije u ovom trenutku traže da se Ustavni sud odredi prema ovim sporazumima, odnosno da ih odbaci, ali ne posle 3 godine, nego da odluči odmah. To će potvrditi da ova vlast jeste demokratska i da institucije mogu samostalno i nezavisno da deluju. Znači, da se odrede prema ustavnosti ovih neustavnih dogovora, jer nisu ovo međunarodni ugovori, ovo Skupština nije verifikovala, tako dalje, to tvrdi, naravno, ne samo Ratko Marković, to tvrdi i, recimo, Simić, profesor političkog nauka i tako dalje. I drugi značajni ljudi, znači, radi se o neustavnosti, a ono što je neustavno,
treba odbaciti, to je rekao i prvi potpredsednik vlade, ali ne sa zadrškom, ne sa nekim čekanjem, već to treba odbaciti odmah, bez obzira što nas neki sada savjetuju, poput Jeljka Kacina, da treba poništiti naš ustav. To je najnoviji predlog, to je najnoviji ultimatum, znači treba i ustav, pa neka se poništi naša državnost, ako se poništi ustav i tako dalje, znači čovek koga posle takvih predloga treba jednostavno išutirati iz Srbije uvek kad pokuša da dođe.